Dušan Svilar odebrao Karlovce za početak emisije, gde za vas ja gledam na Karlovce, ali iz vaše vizure tu Duško Trifunović. Tako je. Odobrao sam ovaj vidikovac u Karlovcima, jer smatram da je ovo početak priče nekih lepih trenutaka koje mogu da povežem iz detinjstva, jel tako, od nekih velikana od kojih sam indirektno učio. TV Lica. Kao sav normalan svet. Subota u 13.45 na Prvom.